Čedomir Jovanović, najviše cenim njegovu iskrenost, energičnost, snagu da izdrži sve to što je izdržao do sada, što nije ni malo lako. Ima jasnu viziju i čvrst mentalni sklop i mentalnu snagu da to izgura i ja se nadam da će izgurati i ja ću tu da pomognem koliko bude mogao.